čijem domu je završila Stanija Dobrojević. Asmin Durdžić sa reality učesnicom Aneli Ahmić ima ćerku Noru, dok je sada u srećnoj vezi sa starletom Stanijom Dobrojević. Njegova majka bila je jedna od glavnih tema u aktualnom realitiju kada se komentarisao odnos Aneli i Asminove porodice. Dok se Asminov otac Mustafa oglašavao na svom Facebook nalogu i komentarisao svoju bivšu snajku za koju nije imao reči hvale, njegova mama se nije oglašavala. Sada je na Mustafinom nalogu osvanula fotografija iz Asminovog doma. Na njoj se nalazi Asminova verenica Stanija sa njegovom majkom Mevlidom, a Mustafa je uz fotografiju napisao: "Konačno Mevlida i snajka." Stanija i Asmin su otvorili noćni klub. Stanija, od kada je došla u Srbiju, potpuno se prepustila izlascima, prijateljima i svom partneru Asminu, sa kojim je posle mnogo turbulencija uplovila u mirnu luku. Na svom Instagram nalogu redovno objavljuje trenutke iz privatnog života i boravka u Srbiji, te je nedavno pokazala kako je izgledala romantična večera sa Asminom. Sada je iznenadila sve kada su osvanuli kadrovi iz noćnog provoda, tačnije otvaranja kluba njenog partnera. Kao specijalna gošća bila je Sandra Afrika, sa kojom je Stanija skakala rame uz rame i demantovala sve glasine o njihovom lošem odnosu i sukobima. Dobrojevićeva se čak i slikala sa Sandrom Afrikom i svojim partnerom, a ako je sudeći po fotografijama, atmosfera je bila odlična. Gde vadim? Aha, odavde pa... ima dosta pitanja, dobro. Najveći blam. Poslednji moj najveći blam jeste bio u Americi kad me prijateljica zamolila da idemo u shopping mall sa njom i njenim malim detencetom od 2 godine. I onda je ona rekla, samo kad brzinski nešto sačuvaj na trambolini. I ja, dete je tu skakutalo, rekao, sad će i teta tu da skakuće s tobom da ja to snimim za Instagram. I ja sam oko, jel mogu da ustanem? Ja sam ustala, stala na tu trambolinu, devojčica skakuće, znači 2 godine, ja oko skočim jednom i dete odskoči i padne tamo, leti na glavu u pesak i počne da plače. Drugarica izleće, viče na muža, počinje s mužem da se svađa što nije popravio tu mrežicu oko tramboline. Ja onako od sramote blama samo skinam onaj story da kliknem X, da slučajno se ne okači, da se ne vidi kako mi je dete odletelo. Onda sam mislila, koji sam ja blam na ovom svijetu, da nisam uopšte još spremna za decu što se meni desilo. Eto, to mi je posljednji najveći blam. Čak sam i ublažila, kako sam sad to brzinski ispričala, kako je stvari i bilo. Najpodmuklija osoba, to nećemo. Izgovori otorinolaringologija. Teško. Posljednji video u telefonu, sinoć iz emisije. Sinoć sam se super provela u emisiji, bilo je muzike, to mi je sve što mi je trebalo u Srbiji. Ovaj put kad sam došla nisam uspela ni na kakav provod ili nečiji nastup, to sljedeći put kad dođem, s obzirom da volim mnogo muziku i provod. Poslednja svađa i sa kim? To je bilo sa Asminom na Veliki petak, zato što mi je poslao veliki buket prelepog cveća što sam ja okačila na svoj Instagram i onda mi je drugarica pokazala da on u tom trenutku na svom Instagramu kači istorije gde nekog nagazio u realitiju i onda smo se svađali i rekao, zašto to radiš na Veliki petak? Eto, to je baš ono posljednja, ali bila je veća svađa u pitanju. Da li imaš dečka i ako ga imaš, kako se zove? Izvini da ti kažem, kao, prećutat ćemo, ostaćemo misteriozni. Posljednja poruka na WhatsAppu, lokacija za vašu televiziju, jer sam žurila u emisiju. I to mi je poslao baš on. Zbog kog menjate kanal na TV-u? Ja inače uopšte ne gledam TV. Na TV-u jedino palim Netflix, Hulu i YouTube. S kim bi se najradije zaglavila u liftu? A svaki dan sam u liftu sa mojim malim Pabrićem, kad ga izvodim. Što ću? Da li želiš da imaš decu i ako želiš koliko? Uvek sam želela onako 3 dece. I nadam se da će biti tako. Pa kad god bude, neka bude. Državni ili privatni fakultet?
A kad sam bila klinka, išla sam na državni fakultet, po ugledu na mog oca, da nekako su nas uvek ubeđivali na fakultetu, državni fakultet, mi smo najjači, mi smo najbolji, to je pravo znanje, to je kvalitetno znanje, ono, bukvalno kao u zatvoru, ono, masna kosa, samo jedeš, učiš i spavaš. To je bilo tako 4 godine zatvora i te 10 su meni bile bitne i sad se mislim da mogu da vratim vreme. Pa ne da bi išla na privatni fakultet, nego 1/1, zato što oni su nama isprali mozak da je to kao mi smo bolji, bitniji, mi ćemo dobiti poslove, a vi sa privatnog neće. Cvrc. Pre koliko godina je živao Isus Hrist? Koja je sad godina? Najgluplja osoba sa estrade. Ne, nećemo i to. Joj, nećemo to. Vera, osobe sa estrade. Ne. Koga sa estrade ne podnosiš? Pa desilo se neki novi moment da čak i devojke sa kojima sam imala neke okršaje i sukobe, sa svima sam se izmirila. I totalno je neki ono friendly vibe. Da, to su novi momenti s kim sam baš imala onako neke jače okršaje medijski. A ovako ovi drugi što se stalno nešto javljaju, pljuju me, to no comment. To za mene ne postoji. Vazduh. Najskuplji poklon. Automobil. Mlađi ili stariji? Joj, mlađi. Kako ko voli nek izvoli, pa nije tako. Ja volim piletinu, za prste se lepi. Da li bi ušla u reality Imanje? Ja, moja era realitija je prošla. Ne mogu sebi više da priuštim taj luksuz u životu da mogu da uđem u neke reality i budem čitavu sezonu. Kad sam bila mlađa, to mi je 10 godina unazad sam živela u realitiju, ljudima u TV-u već me ono doživljavaju kao rođenog na ulici. Tako da to moje vreme je prošlo. Ne mogu više sebi obaveze i posao u spoljnom svetu mi ne dozvoljavaju da mogu to sebi da priuštim. Ovo ne, ovo je nešto seksualno. Kome sa javne scene bi lupio šamar realnosti? Poslednje vreme sam malo pratila, pa onda nemam šta. Koliko keša imaš u novčaniku? Danas sam baš nešto tanka. Bilo je par crvenih i mislila sam ono, ok, će mi nešto trebati, odem odradim emisiju i nazad i to je bilo to. Mislim da neko ne shvati, ok, ali umem da ponesem i više. Znaš, da neko ne misli, nego sam mislila, ok, ako ostanem bez goriva i to ću imati dovoljno, mrzelo me da menjam u dinare s obzirom da sam došla sa dolarčićima. Ko ti zna šifru od telefona? Apsolutno niko. Moja šifrica, moja stvar. Lep, a glup ili ružan, a bogat? Mora da je lep i bogat. A ovo drugo otpada. Ne. Političar ili fudbaler? Pa uz mene bi išao po tom životnom stilu u smislu treniranja fudbaler, a po intelektu bi uz mene više išao neki političar. Tako da, možda neki bivši sportista u politici. Daj sebi dijagnozu. Pa mislila sam da sam ja sa nekom šifricom, sigurno. Ali sam išla kod psihijatra i rekla koja mi je šifrica. Međutim, kaže psihijatar da sam zdrava kao dren. I da je to sve stvar mog karaktera i temperamenta. To što sam ja planem i poludim nekad i taj moj bes, onako izgorim, pa posle 5 minuta ja se već smirim i ako sam slučajno pogrešila mogu da kažem izvini. Tako da on kaže da je to zdrava stvar i da nemam šifricu. To je to. Odgovorila sam na sva pitanja. Jovana, prije svega ti čestitamo rođendan. Hvala. Je li ovo 25? 24. 24 nije ni povećano da ste Nemoj da mi dodaješ. Kako se misliš za godinu dana starije? Isto. Isto, ništa se nije promenilo. Isto. Malo više škripim, kao bole me leđe i to. Ali generalno sasvim isto. Mislim da je sve stvar glave i duha. Znači mladalački duh i dalje. Pa trudim se nekako da ne gledam u te brojke jer te one automatski postare. Bolje i da ne gledaš koliko imaš godina jer automatski ih dobiješ kad vidiš koliko imaš. Nekako mi je to receptura. Ne gledati u ličnu kartu. Da li smatraš da su godine samo broj i na koji način održavaš svoje godine? Pa smatram da
ne trebaju godine da te definišu, da ti sad kao stave neku bukvalno da te zakopčaju i da ti udaju neku ulogu koja ti kao samo zbog tih godina zapravo pripada. Ja, što se lepote tiče, ne radim ništa, samo se našminkam da se pretvorim u pevačicu, protivno sam homeless, tako živim i tako se nosim. U suštini ja samo nisam opterećena osoba i bukvalno se tako i ponašam. Meni nije važno da li mi je dobro svetlo ili mi je loš profil, što sam inače u prirodi, to sam i ovako sa vama. Naravno, vodim računa o tome što pričam u smislu da baš nešto ne opsujem, što bih inače u žargonu, ali u suštini to je to. Nekako samo ne treba biti opterećen po meni. Kako je teško biti da neko pevačica ne bude opterećena fizičkim radom, pošto vidimo da su uglavnom svi opterećeni, gledaju što bude da gledaju. Pa evo vidiš, bude iznenađenje to da ja imam spot sa ovcama i da nemam šminku, a to bi trebalo da je normalno. Znači, onda samo zapravo treba biti neopterećen jer onda si poseban, jer kad si opterećen kao većina, onda je to nekako sve isto. Eto, mislim, to je meni jedan od dokaza kad mene ljudi iznenađeno pitaju zašto nemam šminku na spotu ili zašto sam zakopčana do grla ili zašto imam u spotu ovce. To je trebalo da je normalno. Sad idemo u bioskop da gledamo kako je život nekada izgledao, pošto on više nije takav. Tako i ja se nosim bukvalno. Na koji način si uspela da ostaneš kako da kažem jednostavna, normalna i na taj način osvojaš publike ovi hitovi sada? Pa ja ne znam. Da kažemo čarobno. Znaš šta, uopšte, pitanje je da li sam ja normalna zapravo. Znači, šta je normalno? To je u stvari pravo pitanje. Drugo, ja zaista nemam snage ni memorije dovoljno da zapamtim ulogu u kojoj treba da budem. Sad sam ja nešto drugo, pa sad kad izađem ću ja budem nešto treće. Ja mislim da je to brzinski put do neke šizofrenije i nekog teranja u ludnice, znači je to stvarno nemoguće. Ko to radi, svaka mu čast. Ja kapiram da mi treba da imamo neki, kako da kažem, identitet koji je rezervisan za javnost, ali ne da se toliko kosi sa onim što smo zaista mi u prirodi. Više mislim da treba postoji taj filter o tome šta vi treba da znate i kako nešto da pitate i šta da pitate, nego sada u smislu promene mog ponašanja. Ja sam stvarno blagoslovena da mene javnost prihvata onako kakva ja jesam, jer ja onda ne moram da se trudim uopšte ni da pamtim stvari, niti da budem neko drugi, nego to je što je. Ja ne mogu da te ne pitam, je li Sale čestitao rođendan? Jeste, naravno. U ponoć ili malo kasnije? Ne, nije u ponoć, danas u toku dana, ali naravno da je čestita, što da mi ne čestita. Šta je bilo u poruci, možemo da znamo, samo plastično srećno. Sve najlepše mi želim. Zanima me, da li Mariju čestitku za rođendan, da li možemo znamo šta si dobila od nje, koji poklon? Još uvek ništa, zato što je otišla na put, tako da još uvek nisam ništa dobila. Možda vezi sa crnog luka između ostalo kao te poklona? Ne, ona nije kreativna tako na taj način, ona nekako ima drugačiji osjećaj što se poklona tiče, više onako, ona je hedonista, a to te lukove poklanjam ja Srni i Srna meni, nekako, ona zna, ona ne podnosi luk, pa mi ga zato neće ni pokloniti. Da li postoji nešto što si sebe poželjala i da li postoji neki cilj koji si zacrtala da nešto možda nisi do sada? Ne znam, majke mi, ja i ovo što sada živim nisam želela ni sama sa sobom, potajno. Nekako mi je to bilo van svake pameti da uopšte tako veliki snovi mogu da se tako brzo i dese. Ali ja samo želim da budem dovoljno zdrava i živa da mogu u tome, da kažem, da uživam i da mi to bude neka motivacija da stvaram i dalje i da se lepo osjećam dok radim ovaj posao, jer ja se stvarno prelepo osjećam. I onog trenutka kad budem prestala lepo da se osjećam, ja to verovatno više neću ni raditi. Ali uglavnom samo da sam zdrava i da su ljudi oko mene zdravi. Da li si možda poželjala sebi neku novu? Ne. To nije nešto što mene u ovom trenutku može da ispuni. Naprotiv, mislim da može samo da mi distrakcije neke pravi i da me nekako onako, mislim, sve se svakako izmeni kad ste u tom stanju, a meni to stvarno nije potrebno da bi mi upotpunilo i kompletiralo, da kažem, život. Ja kompenzujem to kroz neke druge odnose sa svojim prijateljima, sa svojom porodicom i zaista ovaj tempo koji ja živim mislim da niko normalno ne može da isprati i onda je to jednostavno neodrživo. Prosto nemam niti te želje ni ambicije trenutno, a kako će život to da uredi, to ćemo videti, ali to stvarno nije nešto što manje čini srećno. Svedoci smo se kod tebe sve spontano dešava, tako da može se čak i to spontano desiti. Čak večeras upoznaš neko. A uvek to se ne juri. To se ne juri. Ja nisam jurila ni brak, ni decu, ni
ni zajednicu u godinama kada sam se venčala. To je prosto tako se dogodilo i to je to. Jednostavno, ili te mune ili te ne mune. To se s pameću ne radi, definitivno. A ne fale ti leptirići, ta poletnost, ta energija kad se zaljubi? Ja ih imam. Ja imam leptiriće. Meni ova publika pruži te leptiriće. Ja pre nego da izađem, vi ne razumete, mene oblije 100 voda od uzbuđenja, od sreće, od osmeha na njihovim licima, od toga kad vidiš šta ti prouzrokuješ nekome u očima, kakve emocije mu diraš da neko izašao se provede, neko da nešto odboluje, da prežali, odžali, da razbije neku čašu. Jednostavno, to je kad kažem da kompenzujem tu emociju na drugi način, ja to stvarno tako mislim. Tako da ja leptiriće imam, oni meni ne manjkaju i stvarno niko kao osoba u smislu partnera mi nije potreban da ja zaokružim svoju sreću. Ja sam stvarno, živim svoju najveću sreću ikada trenutno. Svi vidimo pred kamerama da si ti opuštena, a da li si, kako kažem, opuštena i kao majka ili si stroga, imaš neke, da se kažnjavaš decu, zameraš ti? Pa ja jesam opuštena i sa mnom može sve, ali uvek mora da postoje neka pravila ispod kojih se ne ide. Jednostavno postoje pravila kojih moramo da se držimo. I onda kada napravimo dogovor i ta pravila se ispoštuju, onda sve možeš. U suprotnom ne može ništa. Znači nemate, da kažem, strogoće u tom nekom bukvalnom smislu, ali mislim da svakom detetu trebaju granice, jasne granice, zdrave granice i od kako su se one rodile pa do dana današnjih se ja trudim da to uspostavljam sa njima i to vrlo lepo funkcioniše. Malo pubertet zna tu da nosi konce, ali ne damo se nekako, da kažem, se onako borim sa tim. To je stvarno jedna specifična disciplina u roditeljstvu, ali ja nisam neko ko može da bude strog. Jednostavno, ja uvek mislim da postoji za sve način. Uvek postoji za sve način, samo treba imati dovoljno živaca i strpljenja da se u tome istrajne. Zanima me kako reaguješ kada ćerkica dođe i kaže mama, zaljubila sam se? Pa saslušam i ona to meni sve lepo ispriča, ja to sve fino saslušam i onda nalazimo rešenja. A ne znoj? Pa ne, pomislim u sekundi, bože što ja moram sve da znam, a onda s druge strane kako da ne znam. Mislim, mi opet s našim roditeljima nismo imali taj odnos gde smem da pričamo o tome, čoveče, propadnem u zemlju 100 puta od sramote. Takav je odnos bio, jednostavno to je bilo blam. Ali sada sam negde zahvalna što postoji ta otvorenost, jer drago mi je što ona ima poverenje u mene da mi se obraća za takve stvari, a ne da to bude neka treća, peta osoba. Što bi opet bilo u redu i normalno da to bude komšinica, tetka, prijateljica, ali sam onako prilično srećna što ona bira da to bude njena. A da li priča sa tatom? Sigurno, da. Priča. On verovatno ima slabiji kapacitet to da sluša u detalje, ali uglavnom otvorene su obe. Prosto tako su naučene i to je super. Asmina, dobroveče. Evo, divna prilika večeras. Nalazimo se u tvom klubu X, koji je sjajno počeo da posluje, prepun je i nastupa večeras velika muzička zvezda Aca Lukas. Kako se povodom svega toga osjećaš? Dobroveče, osjećam se super, videli smo da smo puni, stvarno prepuni i ovom prilikom želim da zahvalim vašem direktoru Saši da mi je omogućio Aca Lukasa. Ipak je to bilo sve brzo i čovjek izašao susret i fenomenalno. Večeras fenomenalna žurka. I ponovo smo dokazali smo najjači klub u Lincu i okolini. Ja sada kao da razgovaram sa nekim novim Asminom, koji je, evo, ima jedan novi poslovni poduhvat koji se pokazao kao uspešan i tek će biti, je li tako? Znajući te od ranije, deluješ mi potpuno drugačije. Da li misliš da te možda ljubav promenila ili je nešto drugo u pitanju? Pa bit ću iskren, stanje me je jako mnogo promijenilo. Postao sam uznio bolji čovjek, ozbiljniji čovjek i da, ljubav me je promijenila. Jasno. Da li postoji nešto što Staniju ti stalno savjetuješ ili ona tebe često savjetuje? Kada je vezano za vaš zajednički život i uopšte vaši planovi? Ne, ja i Stanja stvarno super funkcionišemo, sve se lijepo dogovaramo. Koji god biznis ja da pokrenem ili ona, mi prvo o tome pričamo, šta ona misli, šta ja mislim, kakve ona ima ideje, kakve imam ideje. I onda to sve zapišemo i vidimo što izvučemo iz toga najbolje. I hvala dragom Bogu, ide sve kako treba. S obzirom da se ona jedno vreme, duše kratko, bavila pevanjem, davala ti je savjete vezano za ovaj biznis, tako? Da, pa vidi da mi Stanja nije dala vetar u leđa i da mi nije dala dozvol da otvorim klub, nikada nije imao sam klub.
bukvalno to je istina. Stanje me tu najveća podrška i dajem vetru u leđa i ona me nekako ojača. Sve što je nemoguće, postane moguće s njom. A kaži mi, kako se slažeš sa tvojom taštom budućom? A taštom je nikako... A, budućom? Da. Sa mamom od Stanije? Da. Pa fenomenalno to. A što to kažeš budućom? Znači, već je tašta. Šalim se. Mislio sam na ovu... Sa Staninom mamom se slažem super. To je jedna predivna žena, gospođa. I za nju imam samo najbolje riječi. Divno. Pretpostavljam da i za brata misliš isto. Da, inače cijela Stanina porodica, to je tako jedna divna porodica i sve super. Sve pohvale. Ti si je također upoznao sa svojima, naravno. Da, ja sam. Da. I eto, posle dosta turbulencija, vaša ljubav je zaista opstala. To zaista i mi, mediji, to možemo da nekako potvrdimo s obzirom na neka minule događaje. Da li, evo, mislim, znam da su te i ranije pitali, ali da li je vreme za taj veliki dan, taj svadbeni dan? Prvo radimo na biznisu i na ostalim stvarima i ipak je i Stanja jedna ozbiljna djevojka koja stvarno super razmišlja i to na njoj najviše volim i poštujem. I kad bude pravo vreme za svadbu, to ćemo da napravimo. Najveće se danas oženiti, prvo treba neke druge stvari da se stave na nje. Nedavno si preko video poziva kad se čuo sa svojim čerkom Norom i Staniju si pozvao da je i ona vidi i to je bilo onako simpatično i ja moram da se ogradim, nisam odgledao taj snimak, ali su mediji preneli da je Nora kad je vidjela Stanju da ju je prepoznala i da si ti rekao da je prepoznala. Da li je zaista tako ili je to... Sjedno smo, ja sam pričao sa Norom i okrenuo prema Stanji i Stanja rekao, čao Nora, kako si lijepa, lutka, princeza, to standardno. I Nora gleda u Stanju, kaže, i okrene telefon prema Siti i kaže, hej, vidi ove, ono kao prepoznala je sa televizije. Da. Odakle god. I rekla Siti, hej, vidi ove, kao šokirala se otkud u telefonu sa jednom Stanjom. A da li... To je bilo simpatično i smiješno. Da. A da li ukoliko bi tvoja bivša partnerka to dozvolila, upoznao Stanju sa Norom? Naravno da učinimo za to vreme. To je sve normalno u životu. Jasno. Ipak smo ja i Stanja već 2 godine zajedno i što da ne upoznamo je djete. Evo ja moram da se nadovežem na ono moje prethodno da je ovo neki novi Asmin. S obzirom da sada dosta smireno govoriš i o Aneli. Dobro, naravno, i dalje ima onog nekog besa, ali čini mi se da je više usmjeren ka članovima njene porodice nego prema njoj, ako grešim. Ne, ja sam spustao loptu sa Sitom sa opisima. To je najbolje tako zbog djeteta i svi u nas. Sa Aneli ne želim stvarno nikakav kontakt, ni sa njenom majkom. Ukoliko ona mene ne spominje i ne laže o neke stvari, ne pije me po televiziji, od mene nikad ništa loše neće čuti. Da, jasno, ali... Bilo ne ostane u prošlosti. Da. Znači, da li ćeš onda povući neke tužbe o kojima si ranije govorio? Nisam ja nikad tužio. Aneli? Nisam nikad tužio ni Aneli, nijem porodicu. Nisam čovjek koji se bavi tužbama. Da, pošto s obzirom... Ipak je to i majka mog djeteta što ga tužim da uzam neke pare iz usta. Ne, stvarno, bilo bi me glav da tužim. Jel pratiš ponekad reality, ono što se sada dešava? Ništa, samo ovo kad mi fanovi šalju klipove i to kad neko mene spomene, to je spretnima ostalo. Nemam vremena da pratim, ipak radim 0.24, ništa živo ne pratim. Jedino to kad neko pošalje klip ili ništa. Da, jasno. I nekako se polako povlačiš, mislim, povukao se nekako iz tog sveta, možemo tako da kažemo? Ja nikad nisam ih htio da budem dio tog sveta, ali uvukli smo zbog tog svega i onda sam samo komentarisao i branio sebe i svoju porodicu, svoju djevojku. Da. I danas kad gledam neke stare klipove, bukvalno me bude i sramota kako sam se ponašao, jer sam sebe predstavljao javno kao nekog koji ja uopšte nisam. Da, jasno. I danas me možda izplan toga svega. Jasno, to je bilo moje sljedeće pitanje, da li si se možda pokajao nečega? Da, ja sam se popio ispao sam bukvalno idiot. Muka me natrala da ispanim idiot. To više ne želim da ponovim. Da li, kada Aneli izađe, da li će možda
da li ćete možda popričati da se možda ti izviniš ili ne želi, i ostaš pri tome da ne želiš da imate kontakt, osim naravno vezano za čerku. Advokata, Ameli, Grofica i to ostalo ekipa, ne postoji u životu, neće da postojati. Jasno, dobro, evo ajmo ove neke lepše teme. Tvoj brat je tvoja velika podrška, on je tvoj stariji brat, je li tako? Ne, on ili je mlađi od mene, 6 godina sam mlađe, živim zdravo. On je 6 godina mlađi. Aha, dobro. On je brat desna ruka u svemu u životu, radimo skupa, sad biznis radimo zajedno. Stvarno sam zahvalan da mi Bog dao takvog brata ko što ja imam. Jeste uvijek bili podrška jednom drugom? Od maleni mi. Da, to je ta bratska ljubav, ta iskrena, da. I ja njemu i on meni, ta ljubav je neopisliva. Da. I koliko je on tebe, da kažem, ili hvalio ili kritikovao kada si medijski istupao? Pa bukvalno mene je kritikovala i Stanija i brat i roditelji i svi. Ali ja sam takav čovjek, kad mi dirneš u živce, ja ne razmišljam o posledicama. Ja onda idem kroz zid glavom i ne razmišljam i slušam toga. Da. Takav sam, a vidiš, kad me niko ne dira, ja sam jako smiren i kulturan. Da. Sve zavisi šta u mene aktiviraš. Da. Svi su me kritikovali. Temperamentan si. Da, ja imam svoj ponos i ne dam da me neko ponižava, jel? Ne mogu to da dozvolim sebi, da me neko ponizi, ja da čutim. Da. Ne mogu to od mene jače, nažalost. Ali uvijek sam takav bio kao klinac. Da nisam možda takav bio, možda bi bolje više uspio u životu. Ne volim nepravdu i svađu, to ne volim, ali kad me neko čačka, onda postavljam drugi Jasmin koji zapravo ne želim da budem. Jasno. Dobro, svakako tvoji planovi budući vezani su za ovaj klub, ali i šta još ima, s obzirom da znamo da si ti čovek koji voli razne poduhvate poslovne i da si, o tome se pisalo. Ja volim lijep život, volim kvalitetan život, volim da radim, jako sam vredan i radan, ali sad u biznis planovima ne želim da pričam mnogo, pošto ja samo pričam kad nešto već ostvarim, ali imam još mnogo toga u glavi. Da. Volim te izazove u biznisu. A svakako, ako pričamo o Stanji, vi se dosta dopunjujete, evo vezano i za klub, ali uopšte tako da pretpostavljam da i u tom smislu sad želite nešto možda novo. Želimo da i radi Stanja vredno na novim projektima, ali ne želim da otkrivam na čemu radi. Za par mjeseci će to da bude aktuelno, da to Stanje otkrijem. Ali radimo na novim projektima. Da. Kaži mi, šta bi poručio za kraj, eto, s obzirom da, evo, kroz ceo intervju vodim to novi Jasmin, šta sada imaš da poručiš ljudima koji su te ispratili i u najgorem i u najlepšem mogućem svetlu kroz male ekrane i medije? Ljudi koji su me ispratili u najgorem periodu mog života, koji mi nisu ni poslali poruku, ni ništa mi nisu ni pitali kako se možemo šta pomoći. Njima ne poručio ništa, bukvalno me ne zanimaju, nek žive njihov život dalje, kako se tebi dožive, a ljudi koji su bili uz mene i koji su bili u najgorim momentima uz mene, to su na primjer bili ljudi s kojima ja nisam pio svaki dan kafu. I želim da pozdravim i mnogo ih cijenim i poštujem i mogu na mene računati 24 sata, šta god im treba. Da. Pošto su ti ljudi bili uz mene kada je meni bilo najgore. Da, ti si dosta srčan i veruje ti se kada to zaista to govoriš. I to nije fraza. I često kažem hvala ti Bože da si me ovo dao u životu, da se to desi, da vidim koga imam u životu, koga nemam. A ostalo je jako mali broj ljudi koji danas poštujem i koji su bili uz mene. Hvala ti mnogo na Hvala vama i želim još lijep provod. Hvala.